problema, dogovoreno. Obožavam svoj posao. Mogu da sedim ceo dan, a mogu da naučim da se borim sa katanom. Biću kao ninja kornjača. Dobar dan, došla sam kod vas na medicinski pregled. Prvo pokažite mi šta vam je u koferu. Ne trebaju nam takvi lekari. Izađite odavde. Ali moram da pregledam zatvorenike. U redu, ako ne želite da me pustite unutra, pregledat ću vas. Uz pomoć ovog klistira. Skinite pantalone. Neka hvala, bolje proverite zatvorenika. Ne izgleda dobro. Evo ga, doktore, pregledajte ga. Šta? Da, tako je, jako me boli stomak. Izgleda da je stvarno bolestan. Neću da vam smetam, klistiranje je lična stvar. Vidi, Andy, donela sam ti tvog prijatelja. Nadam se da nisam ništa pomešala. A šta misliš, je li to tvoj prijatelj? Što? Ne, to je mačka, moj prijatelj je... Znači, ipak sam pobrkala. Ne brini, vratit ću se uskoro. U redu, ali sada moraš otići, alergičan sam na mačke. Ne brini, imam špric sa lekom od alergije. Sad ću ti dati injekciju i sve će proći. Ne, nema potrebe, bolje uhvati mače ili će nas izdati. Sa mnom će sve biti u redu. Čeka me ukusan ručak. Odakle ovdje mačka? Kako je ušla u zgradu? U redu. Mače, izvini, morat ću da te izbacim. Odlazi. Ups, izgleda da je primetila nas. Dok gospođa policajka nije došla sebi, moram da odem. Sljedeći put moram obavezno da promenim odelo. Zdravo, ja sam čistačica. Mogu li da uđem? Ne, prvo moram da te proverim. Možda nosiš nešto opasno ili nezakonito? Ali ja sam samo čistačica. Hoćete KitKat? Imam ga. Hvala puno. Ali nemojte pomisliti da mi je čokolada važnija od posla. Pokažite šta je u kanti. U kanti? Nema ničega. Prokletstvo, šta da radim? Znam. Ma šta vam je? Moram da uspremim još 10 kuća. Ostavite me na miru. Nemam vremena za te gluposti. Šta se dešava? U redu, spremajte. Bar će biti čisto. Andy, donela sam ti prijatelja. Našla sam sve troje. Troje? Ali on je samo jedan. Nema šanse. Našla sam 3 zlatne ribice. Ribice? Ma ko uopšte zove ribice prijateljima? To nije on. Moj prijatelj je... Ne, tišina. Policajka dolazi. Sakri ribice. Šta? Ali gde da ih sakrijem? Gde da ih stavim? Tako je, u WC šolju. Tamo je voda, znači da im neće biti ništa. Nadam se da neće ništa posumnjati. Šta se ovdje dešava? Zašto je sva voda na podu? Zašto ste došli? Teo sam da idem u toalet. Onda hitno napuštamo zgradu. Nadam se da će Jane pronaći mog prijatelja. Tako mi je tužno bez njega. Baš mi nedostaje moje kuće. Nadam se da je dobro. Zdravo, zovem se Jerry. Došao sam da proverim vašu tehniku. Evo mog kofera, provjeravajte. Sve je u redu, mogu vas pustiti. Uđite. U stvari, čekajte. Da li bi mogli da pogledate mi stolicu? Slomila se. Ne mogu ni da sedim na njoj. Stolica? Da, to se često dešava. To nije teško. Treba uzeti običnu traku. Traku? Da. Uđite. Opet su šefovi pozvali najjeftinijeg majstora. Uđite. Imamo problem sa svetlom. Možete li da zavrnete ovu sijalicu? Naravno, radim to svaki dan. Sada moram smisliti kako doći do Andyja. Tako je. Da bih to uradila, treba da napravim veliku rupu u zidu. Mislim da će mi čekić pomoći u tome. Joj, u zatvoru su zidovi jači nego svuda. Ali nema veze. Imam bušilicu. Šta je to, bre? U redu, ovo će sigurno pomoći. Sad će sigurno uspeći. Šta se tamo dešava?
Ne brinite, tako se uvrću sjelica. Sad će Andy da vidi svog prijatelja. Gde mi je prijatelj? Ne može proći kroz tu rupu. Šta? To je pacov. Šta se desilo? Odakle je pacov u zidu? Moram da idem pre nego što bude kasno. Dobro veče, uhvatila sam opasnog kriminalca, to je lopov Hermelin. Morate ga staviti u čeliju. Jo, dugo su ga pokušavali da uhvate. Uđite, čelije su tamo. A gde je moja banana? Šta se tamo dešava? Jane, dovela si mi prijatelja? Da, evo ga. Jesi li srećan da ga vidiš? Jel se šališ, to je Hermelin? Ne volim ih. To nije moj prijatelj. Kako mi je to dosadilo? Jadna ja i jadne životinje. A šta se ovdje dešava? Čekaj malo. Vi niste policajac. Morat ću da vas kaznim. Hej, gde je moje oružje? Ovaj Hermelin je pravi majstor. Šta je to? To nije lepo. Moramo da idemo, žao nam je, ali stvarno kasnimo. Stanite, svejedno ću vas uhvatiti. Ne, nećeš, neću ti dozvoliti. Znaš šta, neću te više hraniti. Evo ti banane, to ćeš jesti ceo dan. Prijatno. Pustite me, doneo sam hranu za zatvorenika. Nadam se da unutra nema životinja. Dolazila ovdje jedna sa Hermelinom. Ma šta to pričate? Koje životinje mogu biti u hrani? To ne valja. Upravo ste. Mogu li da uzmem krilca? Tako sam gladna. Naravno, prijetno. Hvala puno. Konačno ću da jedem nešto. Stani, a odakle su ovdje dlake? Mislim da znam. Andy, to sam ja, Jane. Donela sam ti prijatelja. Stvarno? Konačno? Toliko sam dugo čekao. Jurila sam ga 2 sata. Baš je brz. Jedva sam ga uhvatila. To nije moj prijatelj. To je zec, a meni treba... Čuti, dolazi policajka. Znači to si opet ti. I opet dolaziš sa svojim životinjama. Šta, kakve životinje? Ispod poklopca, tamo su. Ma šta vam je, ne? Eto, vidite? Nema nikoga. Nema šansa. Unutra sigurno ima neka životinja. Videla sam dlake. Pa jel vidite da nema? Učinilo vam se? Učinilo? Ne, naći ću ga. Znam da ga negdje krijete. O čemu pričate? Ja nisam ništa video. Došla je da me hrani. Svaka čast zecu. Sam se sjetio da skoči ispod češira. Stanite, gde ste krenuli? Slušajte, došla sam kod Andyja. Ja sam njegova žena. Ima porodicu i malo dete. Mogu li da uđem? Mališanu baš nedostaje tata. Dete, naravno uđite. Andy mi ništa nije pričao o svojoj porodici. Andy, hej, to sam opet ja. Mislim da sam ti ovog puta donela pravog prijatelja. Zašto mi nisi rekao da ti je prijatelj pas? Druže, konačno si sa mnom. Kako si mi nedostajao? Daj ga ovamo. Saću, debeo je. Neće proći kroz rešetku. Hvataj ga, beži. Obožavam kobasice. Šta se opet dešava? Zašto je se policija pretvorila u zoološki vrt? Hej, pas, gdje ideš? Ja, ubijaju me. U pomoć, napali su me. Ovo je dobra ideja da pustim Andy. Ključevi su ovdje. Možeš li me pustiti? Da, Saću, bit ćeš slobodan. Samo treba da nađem odgovarajući ključ. Smislila sam kako da smirim ovu životinju. Hoćeš kobasicu? Znala sam da hoćeš. Hajde sad.
I ti ideš u zatvor. Hej, šta radite ovdje? Ništa, ja samo stojim. Od sad ćete biti sa prijateljem zajedno. Morat ćete da sedite zajedno u ćeliji. Juhu, druže, konačno smo zajedno. A ja idem kući. Ne, u posljednje vrijeme si pretvorila zatvor u zoološki vrt. Neće ni tebi smetati da budeš malo iza rešetaka. Sad vam sigurno neće biti dosadno. A ja idem da ručam. Nema veze, bit će nam zabavno. Pa hajde da vidimo šta nam je ispod poklopaca. Wow, to je moja omiljena žvaka Huba Buba. A ja imam lizalicu. Samo što je u njoj nešto strašno. A vidi, Suzy, tamo je ogromna buba švaba. Odvratno. Savjetujem ti da što brže pojedeš to. Upravo si. Možda ova lizalica i nije tako loša. U stvari je baš ukusna. Džabe sam se brinula. Prelepa je. Suzy, sad ti. Lako, žvaka nije uopšte strašna. Sigurna sam da će uživati. O da, to je prelepo. Blago meni. Jo, šta je to? Kakav užas, pa to je buba švaba. Vreme je za veliki balon. Joj, fuj, odvratno. Suzy, ne želim da te ometam, ali na tebi je ogromna buba švaba. Sada nije na tebi, već na tvom balonu. Marš odavde. Ja sam je ubila, jeli? O ne, zalepila se za moj obraz. Strašno. Candy, ti si kriva za sve. Pokvarila si mi svo zadovoljstvo. Vreme je da otvorimo poklopce. Suzy, ovaj put ćeš ti biti prva. Obožavam žele oči. Ali pre nego što ih pojedem, umočit ću ih u slatke konfete. Tada će postati još lepši. A sada treba popiti malo soka. Da, odlično. Znači, završila si. Dakle, sad ja otvaram poklopac. I ja sam dobila nešto mnogo dobro. Ceo tanir čokoladnih bombona. Ove kuglice nisu samo lepe, već su i jako ukusne. Mogu ih jesti uz pomoć ove slamke. Hej, hoćeš častiti svoju prijateljicu? Ne, dok neće ni meni biti dovoljno. Poješću sve sama. U pomoć! Ne paniči, sad će ti moja ruka pomoći. Hvala ti puno. Već sam pomislila da će to biti posljednja bombona u mom životu. Kako je dobro što ti imam. Nema na čemu, Candy. Dani, ovaj put ću ja biti prva. Mentos, super. Mnogo volim ove bombone. Samo što su nekad previše tvrdi, ali nema veze. Candy, a šta ćeš ti jesti? Wow, a ja sam dobila kacigu s pomoć koje mogu piti ovaj gazirani sok. Zar to nije cool? A ruke su slobodne, a sok mi je u ustima. Slušaj, mogu li ja probati malo? Kako da ne? Ovo je moj aparat. Pusti me da uživam na miru. Jel tako? A vidjet ćemo kako ćeš uživati kad ti ubacim bombonu u teglu. Šta si uradila? O ne! Osjećala sam se kao da imam vulkan u ustima. Zbog tebe sam sad sva lepljiva. Odvratno. Zbog mene sama si mi ubacila bombonu. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam, dakle prva ću skinuti poklopac. Oho, ovog puta sam dobila puno različitih plavih slatkiša. A ja imam gomilu roza slatkiša, super. Okej, počet ću od ove flašice. Izgleda baš zanimljivo. Pitam se šta je unutra. A unutra je slatki sok. Inače, mnogo je ukusan. Mogla bih ga piti non stop. A ja ću prvo probati pucketave bombone.
Ali neću ih samo pojesti, to je dosadno. Napravit ću koktel od njih. Sada mogu probati i žele bombone. Hoću da uhvatim svako od njih ustima. A vidi. O da, to je predobro. Jela bih to svaki dan. Slažem se. Žele bombone stvarno nisu loše. Treba će mi za moj budući koktel. A osnova koktela će biti roze sok. Uzgred i moj sok je jako ukusan. Suzy, što me tako gledaš? Ne zanimaš me ti? Zauzeta sam jedenjem pusketavih bombona. Kao da imam vatromet u ustima. Super. Pa ostalo je samo da probam marshmallow. O, da, prelepo. Želim još. I još malo. Jao, Suzy je baš nestrpljiva. A ja ću ukrasiti koktel marshmallowom. Inače, moj koktel je skoro spreman. Ostalo je samo da ga promešam. Tako je. Candy, mogu li ja probati tvoj koktel? I ja imam čašu, ali više nemam od čega da pravim koktel. Niko te nije terao da jedeš svoje slatkiše. Sad sedi i gledaj kako ja uživam u svom koktelu. Jel tako znači? E pa ne. Svakako ću probati njen koktel. Uradit ću to uz pomoć dugačke slamke. Šta radiš, Suzy? Čak me ni ne čuje. Pa dobro, probat ćeš onda ne samo koktel, već i riblje ulje. Sigurna sam da će ti se svidjeti. Čekajte, šta je to? Fuj, pa to je riba. Mrzim je. Gledajte kako je gadna. Hej, šta ti je? A mislim da je to pravo piće za lopove. Ovaj put ćemo uraditi ovako. Prvo otvaram ja, onda ti. Hajde. Wow, kakav originalni način serviranja lizalice. Lizalica u WC šolji, to je baš cool. Lizalica je inače baš ukusna. Ali pre nego što je svu pojedem, probat ću ovaj prah. U koji treba da je umačem. O, da. Sad je postala još ukusnija. Oduševljena sam. A ja sam dobila 2 slatkiša. Tečnu bombonu i prsten sa velikom bombonom umjesto dijamanta. Zbog bombone sam najviše srećna, jer je ona najukusnija. Ali postaće još lepše kad je pospem slatkim jelom. Izgleda divno. O, i ukus je ekstra. Hej, a mogu li ja da liznem? Da lizneš? Ne. O, čekaj, možemo da kombinujemo naše slatkiše. Poliću bombone svojim jelom, a onda ćemo ih umočiti u tvoj prah, a? Mislim da je to genijalna ideja. Tako je. Odlično. A sada prah. Super. Sad možemo da probamo. Savršen ukus. Kiselo i slatko istovremeno. Baš mi se sviđa. Daj meni. Svaka nam čast. Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non stop. Jao, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jao, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomere se. Jao, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I tvoje? Čudno, čak mi i ja sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno? Ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osjećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu.
treba provjeriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidala? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana, ali ne brini, imam plan. Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi, imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Hajde da skinemo poklopce sa zatvorenim očima. Kakav je Alex najbolj? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. U međuvremenu mogu probaciti svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probati svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Tamo je ljuta paprika. U pomoć? Ne znam ni kako da ti pomognem, iako mislim da će te voda spasiti. Vruće je. Sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Ne. Već sam sve sama ugasila. Jao, Pop-It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se, i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoj ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom Pop-Itu je. Hajde da ga pritisnemo. To je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne, to je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop-It. Mogu sipati čokoladu u Pop-It i spašće čokolada u obliku Pop-Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop-It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop-It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cole. Tako lepo, da i meni da probam. Naravno, ja nisam poslopan. Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva. Bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno? Moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Točno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. I ima ih puno. Posljednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igala. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoji brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti.
U stvari imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, sve leti pravo u mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus. Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok. Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma pi koliko god hoćeš. Jo, fuj. Povratit ću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda i ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, jestiv je i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? Pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim bit će na mom tanjiru. Mogu li i ja da probam? Ne, želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem buba švabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti Jao, buba švaba, spasite me. Fuj, gadno. To je prava odvratna buba švaba. I sad je na glavi Aleksa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku? Nema problema. Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smešno. Smešno? Pokaži mi brzo. Jao, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li vidio ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te, molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reći. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno.